To je 15. novembar, znači još imam puno do nove godine. Mislim da ovakvih riba više neće biti u ovoj sezoni. Čestitam svim basolovcima za završetak ove sezone, poželim uspešnu narednu. Da vas zamolim da mislite, budete odgovorni, iscimate se i da sačuvamo ovo što imamo, da napravimo i da bude bolje.